Izgleda da u današnjem vremenu ne postoje osobe kojima vrućina ne smeta. Vrućine su odgovorne za pad krvnog pritiska koji se leti često događa. Zašto je tako i šta bi u tom slučaju trebalo da radimo? Sa nama je ovoga jutra dr. Petar Utašević, kardiolog upravnik klinike za kardiologiju u Institutu Dedinje. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro. A kako biste vi okarakterisali ovaj period kada su zaista visoke dnevne temperature? Koliko to šteti onima koji nemaju bilo kakav problem sa kardiovaskularnim bolestima? Pa ja mislim da ovako visoke temperature zaista štete svim i da se niko od nas ne osjeća prijatno na plus 40. Naravno, moramo razlikovati da recimo posebno osjetljive grupe kao što su stari, deca, trudnice i bolesnici sa različitim hroničnim, pre svega kardiovaskularnim bolestima, ovu vrućinu za dve nijanse loše tolerišu od ljudi koji su zdravi. Međutim, u principu možemo dati savete koje važe za praktično sve građane i sve starosne i bolne grupe. Mislim da su ti saveti naravno jako dobro poznati, ali nije zgoreg ponoviti. Znači, naravno, izbegavajte izlazak napolje ukoliko ne morate između 10 ujutro i 6 popodne. I ono što mislim da je daleko najvažniji i najznačajniji savjet, to je pite vode. Znači, što više vode, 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 vode. I evo, ja sam dobio čašu vode, tako da ću ovo svakako popiti do kraja gostovanja. Jer jednostavno ta dehidratacija je nešto što najviše smeta našem organizmu. Šta toplota uradi? Šta se dešava sa našim krvnim sudovima? Pa, toplota deluje na dva načina naš organizam. Znači, jedan je ono što ste već rekli u uvodu, to je da širi krvne sudove. Međutim, naše telo mora da se bori protiv vrućine, jer našim organima je vruće. Oni pokušavaju da se ohlade i telo ima zapravo samo jedan način da se izbori protiv povišene temperature, to je znojenje. Znači, mi gubimo tečnost, šire nam se krvni sudovi i sve to može dovesti do pada krvnog pritiska. Naravno, pad krvnog pritiska jako loše tolerišu ljudi koji i od ranije imaju nizak krvni pritisak, znači imate vrtoglavice, nesvestice, malakslosti i nije naravno redak ni slučaj da se izgubi svest, pogotovo na javnom mestu. Što se tiče bolesnika koji boli od kardiovaskularnih bolesti, pre svega od povišenog krvnog pritiska, znači oni se trebaju konsultovati sa svojim lekarom, eventualno radi smanjenja svoje uobičajene terapije, jednostavno kada su ekstremni uslovi, taj krvni pritisak može biti niži nego što je to inače slučaj. Je li u redu ako ovih dana nam otiču noge, pojačano lupa srce? Pa, praktično... Je li to treba da bude stvar da se brinemo ili ne? Pa sad sve zavisi kako mi to tolerišemo. Ako smo potpuno zdravi, da li treba da povežemo sa visokim temperaturom? Pa ukoliko smo potpuno zdravi, a nismo prethodno ekscesivno boravili napolju, pogotovo na suncu i nemamo recimo razloga da sumnjamo da imamo sunčanicu, to zapravo ne bi trebalo bude razlog za brigu. Ubrzan srčani rad je opet jedan mehanizam kojim se organizam bori protiv niskog krvnog pritiska. Jednostavno, kada je krvni pritisak nizak, srce brže radi kako bi nadoknadilo tu količinu krvi koja je potrebna organizmu. Tako da je to praktično fiziološki odgovor u nekim razumnim granicama, recimo do 100, 110 u minuti, ako je sve preko toga, onda bi to mogao biti razlog za brigu. Da li lekari, pre svega kardiolozi, ovih dana imaju više posla, veći broj intervencija upravo zbog visokih temperatura? Pa tako je. Znači, ono što mi vidimo, znači, ono što imamo i veći broj bolesnika sa akutnim infarktom miokarda, jer, kažem, moja bolnica, pored ostalih bolnica u Beogradu, brine ovim bolesnicima, tako da smo primetili da ovih dana zaista imamo povećan broj bolesnika sa akutnim infarktom miokarda, zatim imamo povećan broj bolesnika koji imaju, recimo, hroničnu srčanu slabost koji se javljaju, a naravno tu su i bolesnici sa hipertenzijom koji se javljaju uglavnom zbog niže krvnog pritiska nego što je to obično slučaj. Šta je sa srčanim bolesnicima koji već imaju svoje terapije? Da li se ona na neki način takođe prilagođava u letnjim mesecima i da li to treba da rade na svoju ruku ili svakako da se konsultuju? Naravno, uvek savjetujem protiv toga da bilo što menjamo na svoju ruku. Uvek se treba konsultovati sa vašim izabranim lekarom. Ono što je pametno i razumno jeste naravno raspitati se unapred, pošto evo, svake godine praktično imamo ovakve toplotne talase, ove godine ih izgleda ima nešto više nego obično, ali za bolesnici treba pred letnju sezonu kad dođe na redovnu kontrolu da se raspitaju za scenariju ukoliko im padne pritisak, koji lek mogu smanjiti ili koji lek mogu izostaviti. Naravno, ukoliko to nisu učinili na vreme, mogu se javiti telefonom ili doći lično i zatražiti savjet.
Voda svakako da se unosi minimum 2 litra dnevno. Juče smo razgovarali ovde sa gostima o tome i sa nutricionistima da svakako treba da bude neka lakša hrana i da se kroz voće i povrće pre svega unosi dodatna tečnost. Na koji način se ishrana prilagođava kod kardiovaskularnih bolesnika? Pa to važi isti principi kao što ste rekli. Znači ono što ja savjetujem svojim bolesnicama jeste da to bude veći broj manjih obroka, naravno izbjegavati tešku hranu i ono što je apsolutno neophodno. Znači da, mi vodu možemo uneti hranom, ali kad su ovako ekstremne temperature, pijte vodu i kad niste žedni. Znači, litar i po do 2 litra bi bilo optimalno da se odmah. Znači, pijuckajte pomalu koliko želite da vidite koliko ste tačno popili. Ne znam, napunite vodu od 1 litra pa merite koliko ste popili u toku dana. Znači, jednostavno, pijte vodu i kada niste žedni. Naravno da ovih dana boravimo u klimatizovanim prostorijama i da koliko je izgledalo to teško da se navikavamo da sa 20 stepeni izađemo na 40. Šta se dešava sa našim krvnim sudovima u tom slučaju? Šta ako ceo dan sedimo, vozimo, mnogi putuju ovih dana, dugo su u automobilu? Te razlike u temperaturi su posebno opasne. Znači, jednostavno, kad imate razliku između 20 stepeni, između spoljne i unutrašnje temperature, to zaista može biti veoma opasno, pogotovo za bolesnike koji su prethodno imali neki kardiovaskularni događaj. I to je jedna od razloga, vjerojatno, zašto mi vidimo povećeni broj infarkta miokarda. Teško, znači, obično kažemo optimalna razlika između unutrašnje i spoljne temperature, odnosno temperature na airconditioneru, treba bude veća od 7 do 8 stepeni. Međutim, kad je napravio 40, ako stavite airconditioner 32, to verovatno nije održivo, ali ono što je moj savjet, nemojte stavljati na 20 airconditioner, to bude 24, 25, 26, znači ne mora bude ledeno, dovoljno da se osjećate prijatno i taj način ćete smanjiti naravno razliku i rizik kad izađete napolje. Ako se osete neki simptomi koji mogu da ukažu na infarkt, šta se radi u tom slučaju? Da li je preporučljivo da se pacijent preveze sam do lekara ili da se svakako zove hitna pomoć? Ne. Znači, ono što mi uvek savjetujemo jeste da se kontaktiraju kolege iz hitne pomoći zbog toga što bol u grudima ne mora da bude samo infarkt i na svu sreću najčešći nije infarkt. Znači, kolege iz hitne pomoći će se raspitati o prirodi bola, tipu bola, koliko dugo treba, raspitaće se i za prateće stanje bolesnika koje mogu povećati verovatnoću se radi o akutnom infarktu miokarda i daće odgovarajući savjet. Ukoliko kolege smatraju da se radi o akutnom infarktu miokarda, poslaće ekipu koja će naravno utvrditi definitivnu dijagnozu i prevesti bolesnika u bolnicu. Dakle, nemojte sami dolaziti, to verovatno nije najmudrija stvar koju možete da uradite. A za to vreme, kako možemo da pomognemo i sebi, ali i svom bližnjem? Ukoliko su imali infarkt? Pa ukoliko je, naravno, kolega iz hitne pomoći rekao da se najverovatnije radi o infarktu, on će dati savjet ono što je najbolja prevencija, jeste prevencija. Znači, praktično početna terapija jeste da se izglicka 300 mg aspirina ukoliko prethodno niste uzimali aspirin, naravno pod uslovom da niste alergični za aspirin i da znate da taj lek možete to brisati. Neke osnove prve pomoći, ukratko, pozli nogima na ulici, nađemo se. Pa ukoliko je naravno razlog da nekome pozli pad krvnog pritiska, takvu osobu treba položiti na tle i podići nogi u vertikalni položaj. Ćemo na taj način napraviti preraspodelu krvi u organizmu i znači krv će doći u grudni koš, odnosno u glavu, tamo gde nam je najpotrebnije, barem za početak. I da se vratimo i na kliniku za kardiologiju Institutu Dedinje i na redovne procedure. Kako je korona uticala na cijelu priču? Da li se sada ponovo operacije obavljaju onim tokom kao što ste i navikli? Tako je. Znači, mi u ovom momentu radimo potpuno redovno. Čak radimo i više nego što smo radili pre same epidemije iz prostog razloga što dve godine korone su napravile velike liste čekanja i mi se zaista trudimo da što više bolesnika operišemo, pregledamo kako bi se te liste čekanja vratile u neke preepidemijske okvire. Hvala najlepše na ovom gostovanju, na svim savjetima i informacijama. Petar Otašević, kardiolog Upravne klinike za kardiologiju u Institutu Dedinje je bio naš gost ovoga jutra.